Bože, Bog! Evo! Evo! Mir Boži, Hristo se rodi! Hristo se rodi! Srećan praznici, da ste mi živi zdravi, da budete dobro poslušati, deča, da slušate vaše vaspitače. I mamu! I mamu, i tatu. Znači da, slušanje je vrlina. Evo da vas malo obradujemo povodom Božića. Svešteni episkop Niški, gospodin Arsenije, podijelili smo znači dečici, pa evo, malo mi na pameti da podijelim je vama, da budete malo srećni, da ste mi živi i zdravi, da vam Bog da sve dobro. Da ste mi živi i zdravi i sam posrećan praznik.